Često smo, gospodine Stojanoviću, kada smo govorili o radu hidrocentrale, isticali da je hidrocentrala Pirot jedna od uzornih preduzeća u pogledu proizvodnje, rada i svega toga. Kada to kažem, imali smo u vidu da ste redovno, ne često, nego gotovo redovno, svoje planove ispunjavali daleko pre roka i pogonski bili spremni da reagujete kada je trebalo dati doprinos da se vrhovi ravnaju, što je jako važno. Kakva je sada situacija ove godine? Tako je, situacija je veoma slična tome kao što ste sada rekli. U stvari, mi smo godišnji plan proizvodnje koji nam je zadat krajem prošle godine elektroenergetskim portfeljom. Mi smo godišnji plan proizvodnje od 66 miliona kilovat sati ispunili još 14. aprila, tako da do danas, recimo, proizvodnja hidroelektrane Pirot je oko 88 miliona kilovat sati, što je negde oko 30% iznad planirane proizvodnje. Agregati su pogonski spremni, odgovaraju zahtevima koji se pred nas stavljaju u pogledu isporuke električne energije elektroenergetskom sistemu Srbije i to na najbolji mogući način. Ovo je jako složen sistem, s obzirom da se vodi računa o energiji koja postoji u akumulaciji, zahtevima da vi radite i opet, kažemo, plan ste ostvarili. Koliko sada energije ima u akumulaciji zavoj, s obzirom da do kraja godine je to gotovo još 5-6 meseci koliko ima? Da vaše gledalce ne zamaramo samo brojkama, ali eto, recimo, slikovito, onoliko koliko smo do sada proizveli, još toliko imamo u akumulaciji. Trenutna kota u akumulaciji je 610 metara, što je otprilike nekih 5 metara ispod maksimalne kote jezera. E sada, da bi se opet, kažem, odgovorilo zahtevima dispečera i nalozima koji stižu iz kladova ili ne znam već odakle, nije važno, neophodno je voditi računa i blagovremeno servisirati opremu koja je takođe jako složena. Kako u tom pogledu stoje stvari? Da li imate dovoljno sredstava, mogućnosti, znanja da sve to radite? Bitno je zbog naših sugrađana da znaju, dakle, centar ogranka Heđerdap u sklopu koga je i hidroelektrana Pirot se nalazi u Kladovu, ali je dispečarski centar elektroprivrede Srbije, nalazi se u Beogradu. Zbog toga, kada govorimo o dispečarima, govorimo o nalozima iz Beograda zaista. Da, mi smo veoma spremni da odgovorimo svim zahtevima koji se pred nas stavljaju, kako u pogledu proizvodnje koje smo već napomenuli, tako i u pogledu ostvarenja planova održavanja. Trenutno radimo po tekućim planovima održavanja za 2016. godinu, završavamo obaveze po ugovorima iz prethodne godine i trudimo se, znači, da ispunimo sve uslove kako bismo mogli da uđemo u remont koji je predviđen za ovu godinu od 19. septembra do 2. novembra. Dakle, u toku remonta će biti urađeno dosta toga na osnovnoj opremi elektrane. Biće urađena revizija tunela, dakle dovodnog tunela. Nakon revizije biće sanirani delovi betonske obloge i biće ugrađen takozvani monitoring sistem za praćenje stanja obloge i čitavog tunela. Dakle, tunel, podsjećam da bi naši sugrađani znali, to je tunel u dužini od 10 km od ulazne građevine koja se nalazi gore na jezeru ovde do vodostana na 4. kilometru, dakle to je 10 km tunela, što je jedna od najdužih takve građevina u Evropi. Koliko je zahtevna, recimo, ta operacija kada se radi na tunelu, s obzirom da on tokom čitavog rada i godine pod stalnim pritiskom? Tako je, on je pod pritiskom od negde 6 bara. Veoma je zahtevan posao, veoma je jedna aktivnost koja zahteva veliku pripremu prethodnu, ne samo u pogledu toga da bismo objavili tendere pa da se izvođač potencijalni javi na to i da završi to što treba da uradi, već i zbog same organizacije posla, iz razloga što je tunel prečnika 4 metra i ne mogu da se mimoiđu dva vozila u njemu. Tako da traktor kojim se dolazi do kraja tunela, kad se uđe sa ove strane, znači sa nizvodne strane, njemu je potrebno nekih 45 do 50 minuta da dođe od ove do suprotne strane tunela. Tako i kada se vraća, dakle, jedan ulazak u tunel
samo da bi se izvršio pregled je samo 2 sata, pri čemu nijedno drugo vozilo ne može da uđe. Zbog toga je potrebno da remont traje toliko, oko mjesec i po dana, i zbog toga je potrebno da se izvrši veoma dobra priprema u organizacionom pogledu. Da li radovi na tunelu poskupljuju ovogodišnji remont i kolika je vrijednost radova ukupna? Sami radovi u tunelu će biti možda oko 10% celokupne vrednosti remontnih radova u toku ove godine, iz razloga što imamo prošle godine smo znači ugovorili implementaciju monitoringa agregata, što je negde oko 40 miliona. Ove godine treba da ugovorimo zamenu jednog pobodnog sistema, znači na agregatu 2. Naredne godine ćemo i na jedinici, ali znači u toku ove godine će se vršiti rekonstrukcija pobodnog sistema agregata A2, što je takođe negde oko, znači u toku ove godine, 26 miliona. A na samom tunelu, dakle, imamo još neke uobičajene radove i uobičajena merenja kako na elektroenergetskoj opremi, tako na objektima, tako da je to sve negde u zbiru oko 15 do 20 miliona, tako da su remontni radovi u samom tunelu negde do 10 miliona, to u ovom trenutku ne možemo da znamo, ali će takvi ugovori biti da onoliko koliko se uradi, toliko se i plati na radu. I verovatno kao i svake godine, deo poslova rade vaši radnici, vaši inženjeri, a deo sa strane koje se angažuju preko javnih nabavki. Veliki deo poslova rade naši radnici, na čemu im čestitam, i zaista to rade na jedan veoma profesionalan i odgovoran način. Najbitniji deo zapravo remonta, to je priprema remonta, uradi kompletno, znači, naše osoblje, a što se tiče samog izvođenja radova, da kažem, veći deo urade naši ljudi, s obzirom na to da se demontaža i montaža opreme vrši sa naše strane, a svi ostali zahvati koji su u tom trenutku planirani rade firme sa strane, što instituti, što znači ugovorene firme za izvođenje ovih radova. Pored svih ovih poslova, da li su u vašim planovima još neki poslovi koje valja isteći? Mi smo u prethodne 2 godine uradili dosta toga na poboljšanju i unapređenju same automatike, samog procesa proizvodnje kod agregata, tako da smo uradili preprošle godine celokupnu rekonstrukciju sistema upravljanja elektrane. U toku prošle godine smo završili taj postupak, uradili rekonstrukciju sistema sopstvene potrošnje, dakle za napajanje sistema sopstvene potrošnje elektrane, a u toku ove godine završavamo taj postupak i radimo na rekonstrukciji pobodnog sistema agregata. Radili smo i na mašinskoj opremi, znači izvršena je rekonstrukcija preturbinskih zatvarača na oba agregata. Urađeno je nešto i preprošle godine na tunelu, sada će i taj ciklus da se završi, tako da smo dosta stvari uradili što se tiče unapređenja samog procesa proizvodnje. Ono što nam predstoji u narednom periodu, to je okretanje ka investicijama, i u tom pogledu planiramo i u toku je izrada projektne dokumentacije za mini hidroelektranu Zavoj, koja treba da se nalazi na temeljnom ispustu, na mestu gde izlazi biološki minimum, znači tih 600 litara u sekundi koje u svakom trenutku izlazi, hoćemo da energetski iskoristimo, da ne odlazi voda tek tako, već da se od toga dobije nekih oko 3 miliona kilovat sati na godišnjem nivou, treba da bude proizvodnja te male hidroelektrane. Što se tiče ostalih investicija, znači u toku je izrada projektne dokumentacije za nastavak radova na Toplodolskom tunelu, kao i urađena je dokumentacija za sanitarno uređenje sela Temska, i još jedan objekat koji planiramo u narednom periodu da radimo, to je mini hidroelektrana na ispustu u Nišavu. Znači, njen je radni naziv ispust u Nišavu, ali će se nakon izgradnje, kada to budemo završili, zvati mini hidroelektrana Pirot. Ona će se nalaziti neposredno kod, znači, kompenzacionog bazena 1, odnosno na samom ispustu u Nišavu. Kada ste već spomenuli biološki minimum, to me asocira na onaj problem koji smo imali ranije, da temeljni ispust, ako sam dobro rekao, nije bio u funkciji, tako da samim tim i niste vodu ispuštali.
Kakva je sada situacija po uredu? Da, dobro ste rekli, imali smo, svi smo imali taj problem. Znači, priroda je imala problem, ekolozi su imali problem sa tim što iz akumulacije zavoj nije izlazilo tih 600 litara u sekundi za garantovanog biološkog minimuma. A od nas, u vezi sa tim, naravno i hidroelektrana Pirot imala taj problem. Ja sam odmah 2014. godine preduzeo sve mere da se taj problem reši i mi smo negde u toku januara meseca 2015. godine, znači pre nešto više od godinu dana, oko godinu i po dana, mi smo taj problem rešili i sada imamo, znači, ugrađenu opremu na temeljnom ispustu, dobro ste rekli, koja automatski prati nivo gornje vode akumulacije i prilagođava ispust od tih pomenutih 600 litara u sekundi nizvodno obrano. Prevođenje Topolovske reke je jedno od jako kompleksnih pitanja. Znamo da je mnogo uloženo para u kopanje tunela i sad taj posao koji je obustavljen, da ne bismo sada širili priču oko sve te opreme koja je na neki način i stradala i možda ne znam kakva je sudbina svega toga, spomenuli ste projekat. U kojoj fazi projekat i šta on predviđa? Na koji način da se prevede Topolovska reka? Dakle, generalni projekat je urađen. Kao što ste rekli, tunel je izgrađen pola, znači od ukupno otprilike 5600 metara, izgrađeno je oko 2800 metara je probijen tunel. Dokumentacija koja je u ranijem periodu bila rađena zaista nije odgovorila svim zahtevima koji su pred nas stavili, pored onoga što treba da imamo energetski benefit od prevođenja velikih voda Topolovske reke, dakle nisu ispunjeni bili zahtevi meštana sela Temska i nizvodno od akumulacije, odnosno od Tilovskog zahvata na Topolovskoj reci. Ja sam zbog toga želeo da tu projektnu dokumentaciju prilagodimo što zahtevima koje postavlja vodoprivreda, što meštanima i u tom smislu ćemo gledati da voda koja se zahvata Tilovskim zahvatom na tom mestu gde treba da se prevode višak voda, znači da se više ispusta od onoga što je samim vodoprivrednim uslovima kao minimum zadato, kako bi se imalo i više vode u samom selu Temska. Druga stvar koju sam želeo da novom projektnom dokumentacijom uradimo, to je pregrada iznad sela Temska koja je bila planirana da se radi, da je napravimo u skladu sa zahtevima prostornog plana Parka prirode Stara planina, da bude, znači, u skladu sa ambijentom u kome se to nalazi, pod broj 1 i pod broj 2, da, znači, bude prilagođena tome da može da se ugradi sistem za navodnjavanje polja, temačkog polja, znači nizvodno od te pregrade, što ranije, znači, nije bio slučaj. I treći deo projektne dokumentacije koju sam insistirao da se uradi, to je sanitarno uređenje sela Temska. Da li projekat predviđa zahvatanje samo bujičnih voda? Da. Projekat predviđa zahvatanje samo bujičnih voda i zbog toga možemo da ostavimo više vode da prolazi mimo toga, jer smo, znači, to sam insistirao da se urade proračuni, benefit od te vode je veoma mali i zanemarljiv, a priroda bi dosta izgubila i zbog toga smo se odlučili za takav korak. Naravno, bit će prilike i verujem da o ovoj temi razgovaramo podrobno, s obzirom na značaj svega toga i vrednost ove investicije. Kada bude ta projektna dokumentacija u tom pogledu bila završena, ja sam sa meštanima sela Temska smo dogovorili još pre dve godine i dogovorit ćemo jednu prezentaciju projekta u samom selu Temska, pa ćemo, znači, ljudima da predočimo šta planiramo da uradimo i kako planiramo da uradimo i naravno u svemu da otvoreno pričamo. Dobro, dolazimo polako do jednog pitanja, ako tako mogu da kažem, škakljive prirode, s obzirom da se rade, su mnogi negodovali, pa se tu čulo mnogo toga i na račun hidroelektrane i tako dalje. Evo prilike da pojasnimo sada stvari. Rad gradskog kupališta, kompenzacija 2 je u vlasništvu hidrocentrale, tako? Ali svih ovih godina unazad, Piroćanci, svi mi smo bili ponosni na to da imamo jedno tako divno kupalište koje je opremljeno infrastrukturom i na sreću, opet kažem, ljudi koji žive ovde, pa i oni koji sa strane dolaze, blagovremeno su potpisivani ugovori, sve to regulisano kako valja i kupalište je radilo.
Ove godine tako nije. Gde je zapelo? Upravo u vašim poslednjim rečima se krije odgovor na, celokupno ovo pitanje, a to je nije blagovremeno dostavljen zahtev od strane grada Pirota za formiranje jednog ugovora, odnosno sporazuma. Kada ste vi dobili zahtev? Zahtev smo dobili 15. juna, a 15. juna je inače ranije počinjala kupališna sezona. U nekom ranijem periodu su iz sportskog centra Pirot ka nama stizali zahtevi, dakle, početkom maja meseca, pa smo imali vremena da to sve prilagodimo i da pripremimo objekte, da to bude baš onako u skladu, ko što rekao ste, da bude ponos svih nas. Međutim, ovaj put se to zakasnilo, ne ulazim u te razloge, ja smatram da je došlo do politizacije tog problema od strane nekih i ljudi i od strane nekih institucija u gradu, ali u ovom trenutku ne bih to. Da li se možda nešto i promenilo u sistemu odlučivanja oko svega toga? Ranije se nekako, čini se, brže stizalo do potrebne dokumentacije, sada nekako traljavo. Pored toga što je, znači, opet napominjem, zakasnio zahtev od strane nadležnih iz grada za formiranjem ugovora o primopredaji kompenzacijom jezera 2, odnosno kupališta, nastupio je i problem u tom pogledu što se reorganizacijom EPS-a nivoji upravljanja su se malo promenili u odnosu na to što je nekada bilo, pa sada, evo, malo pre sam bio na vezi sa direktorkom koja čini sve što može zaista da dobijemo potrebno odobrenje i dokumentaciju od strane Direkcije za imovinu Republike Srbije, jer sada je takva procedura da mora da dođe do tih instancija. Dakle, EPS nema problem sa tim da objekat kompenzacioni bazen 2, kao i u ranijem periodu, da gradu na korišćenje, ali se prva stvar se veoma zakasnila u zahtevu i druga stvar, sada je procedura malo glomaznija, jer mora da ide i do Direkcije za imovinu. Da li to znači da će Piroćanci ipak imati ove godine bazen? Činim sve napore da to bude u toku ove sedmice kako bismo imali taj ugovor potpisan i da možemo dalje da uradimo sve da se taj objekat pripremi onako kako valja. Mi smo sa naše strane uradili ono što smo sa sportskim centrom Pirot dogovorili septembra meseca prošle godine kada je izvršena primopredaja, odnosno kada smo mi opet, da kažem, uzeli objekat u nadležnost, tako da smo uradili rekonstrukciju sanitarnih čvorova, tako da smo obnovili tu betonsku ogradu, da kažemo, oko samog kompenzacionog bazena 2 i tako dalje, ali je, znači, neophodno da se uradi nešto što čini mi se da u toku prošle godine nije bilo na dobrom nivou, a to je održavanje čistoće i higijene, što je u nadležnosti grada, odnosno u slučaju prošle godine opštine i sportskog centra Pirot. Dakle, ne mislim na higijenu mokrih čvorova i tamo gde naši sugrađani i svi mi idemo, ali mislim na samu čistoću dna bazena. Dakle, na to je moralo da se obrati bolja pažnja, tako da ukoliko se sad to uradi na jedan dobar način, evo, ja očekujem, kao što rekao, u toku ove nedelje da taj ugovor bude odobren i pozivam predstavnike i sportskog centra Pirot i grada Pirota da dođu i da dogovorimo dalji režim rada hidroelektrane u cilju što boljih uslova za sportsko-rekreativne aktivnosti na samom kupalištu. Veliki broj ljudi ide na kupalište, ali takođe veliki broj ljudi ne zaboravlja Staru Dobru Nišavu. I tu opet, na neki način, ako tako mogu da kažem, kritikuju vas u hidrocentrali da ste im oduzeli reku, jer svedoci smo da je korito Nišave često ispunjeno do samog vrha. Šta predviđa režim rada hidrocentrale? Koliko sati rada dnevno? Reka je opšte dobro, te ne smatram da bilo ko ima pravo da je uzme, pa to i ne čini. Znači, ni mi nemamo nameru, niti smo uzeli bilo šta od nekoga da bismo to nešto trebali da vratimo. Dakle, jednostavno, korito Nišave je dobilo svoj oblik takav kakav ga znamo unazad nekoliko godina, upravo izgradnjom hidroelektrane Pirot. To je, dakle, nešto što je u tom trenutku ZEP, kada je bila građena hidroelektrana Pirot,
učinio kako bi izvršio kompenzaciju za ono što je na neki način tok Nišave promenjen u uzvodnom delu od grada. Da, režim hidroelektrane je takav da smo projektovani za 4,5 do 5 sati dnevnog rada, kao što je i kompenzacioni bazen 1, dakle ovaj veliki bazen, projektovan za tu količinu vode od negde 600.000 metara kubnih. Sve preko toga, kada se radi, kao što je to bio slučaj preprošlog petka, pa sam obavestio sve medije da podhitno obaveste ljude da će biti ispuštana voda iz hidroelektrane, dakle mi smo tog dana radili 12 sati. Jednostavno ta voda nije mogla nigde da se smesti i morala je da bude polako ispuštana u Nišavu. To je zahtev dispečara, to je zahtev elektroenergetskog sistema, to nije do nas da bismo mogli da kažemo hoćemo ili nećemo da to uradimo. Da li je na takav način dispečar prekršio propisani režim rada? On je najverovatnije morao da uradi sve u skladu sa raspoloživim elektroenergetskim kapacitetima u tom trenutku da bi održao elektroenergetski sistem stabilan. Znači, uvijek se polazi od prioriteta. Znate i sami kakav bi se gubitak desio, na primjer, pođimo od našeg grada, pođimo od infrastrukture u našem gradu, kada bi se desio nestanak električne energije, recimo Tigru, ili kad bi se desio nestanak električne energije institucijama kao što je bolnica. Dakle, moramo da imamo u vidu značaj snabdevanja električnom energijom, elektroenergetskom sistemu Srbije, a naravno i nas koji smo ovde koristili. Ali da bi se taj viši interes zadovoljio, mora da se vodi računa i o drugim interesima, kao što je očuvanje životne sredine i bezbednost građana. Tako. Mi na jednoj strani, dakle, eto, rekli ste sada da je samim tim da bi se sačuvao sistem, dispečer bio prinuđen da naloži rad, što naravno nije u vašem domenu, vi ste samo ispoštovali njegovu naredbu, tako je. Ali Nišava je često, kažem, ispunjena do vrha, a bez ikakve ograde ili kakvog upozorenja. Da li režim propisuje da se voda mora ispuštati u toj količini, u količini bujičnih voda? Režim rada elektrane je, kao što rekao, 4,5 do 5 sati. Sve ono što je havarijska situacija, kao što smo imali slučaj evo sada tog preprošlog petka, je jednostavno iznuđen potez i moralo je da se u tom trenutku tako uradi, jer ne bi imalo gde da se smesti voda, u protivnom poplavili bismo polje. Tako da to je alternativa. Da bi se struja proizvodila i da bi se izbegli gubici, tako? Tako je. Tako je. Mislim, ne bi to bili samo gubici, to bi dovodi se u sistem, dovodi se u pitanje egzistencija elektroenergetskog sistema kao takvog. A da li to opet na drugoj strani znači da se nedovoljno vodi računa o ekologiji i o samim građanima, s obzirom da voda ide koritom Nišave? Da, sa tim mogu da se složim, zbog toga vodimo računa maksimalno o tome da znači imamo, ja sam dao nalog našoj službi proizvodnje da u toku letnjih meseci, osim u takvim havarijskim situacijama, da se nikako voda ne ispušta direktno u Nišavu, već da se čuva u kompenzacione bazene maksimalno što može, a da se u toku noći ispušta i prazni lagano bazen. Da li se može napraviti sinhronizacija rada i ispuštanja vode iz bazena u Nišavu? Da se zadovolje potrebe, dakle, da vi radite možda i 15 sati dnevno i 20, ali da voda iz kompenzacija u reku odlazi u nešto manje količine nego što je sada. Upravo sam malo pre rekao da to ni teorijski ni praktično nije moguće, iz razloga što je kompenzacioni bazen 1 predviđen za 4,5 do 5 sata. Ako uzmemo recimo da je to 5 sata, vodu koja prođe kroz agregate, u 5 sata proizvodnje smestit ćemo u kompenzacioni bazen i ni jedna kap neće da prođe u Nišavu. Ali šta ćemo sa vodom od tog petog do onog 12. sata, kao što sam rekao da pre desetak dana da smo radili. Dakle, mi 7 sati bismo onda morali svu tu vodu direktno da puštamo u Nišavu, što je onda veća šteta. Tako.